Uprava carine Srbije uvela je u skladu sa ciljem potpune digitalizacije poslovanja elektronsku licitaciju kao novi način prodaje trajno oduzete robe i to isključivo putem interneta. Od zamene za tradicionalne licitacije očekuje se pre svega veći broj učesnika i veći prihodi za budžet, rekla je pomoćnica direktora u sektoru za finansijske, investicione i pravne poslove Sunčica Mirković. Od severa do juga svi mogu da učestvuju na svim licitacijama, da je to sve javno, dostupno svima, transparentno i što je najbitnije, znači do zaključenja licitacije kupac je nepoznat. Podseća je da je uprava carina imala velike izdatke kada je organizovala tradicionalne licitacije, pa je tako pored ostalog morala da se brine o obezbeđenju ili transportu novca. Do sada je taj postupak licitiranja bio vrlo komplikovan i iskreno rečeno za carinsku službu je imao jako visoke troškove, a na ovaj način ćemo omogućiti mnogo veću posećenost. Novim načinom licitiranja očekuje se povećanje prihoda, ali i brža prodaja robe iz carinskih magacina. Dugogodišnji voditelj carinskih licitacija iz Carinarnice Beograd Božidar Đurić kazuje da su građani zainteresovani za licitacije trajno oduzete robe, a novina je što se sada nadmetanje odvija po šifrom, što smanjuje rizik od zloupotreba i predstavlja svojevrsnu garanciju nepristrasnosti postupka. Ova prva licitacija koja je organizovana kao promotivna u Carinarnici Beograd imala je za cilj da privuče široki broj, veliki broj ljudi raznih, tako da smo imali od nekih punjača za laptopove do skupocenih ručnih časovnika, imali smo izgubljeni prtljak sa aerodroma Surčin koji je izazvao najveće interesovanje i najveću cenu, odnosno početne i krajnje cene, tako da i bilo je još tih ronilačkih odela, nekih oprema. Elektronske licitacije će kao i ranije biti organizovane periodično, kada se akumulira dovoljna količina robe, a za sada pravo učešća imaju samo građani Srbije. A za sada je tako, dok kod pravnih lica imamo pravo, ali firma mora biti registrovana u Srbiji, to jest imati ovlašćeno lice ovde zbog APR-a i zbog svega. Za sada je takav slučaj, ali radimo na tome da uskladimo propise da imaju pravo učestvovanja i stranci. Iz uprave carina navode da je pandemija koronavirusa pokazala neophodnost prelaska na e-licitacije, jer su u jeku zaraze klasične licitacije više puta otkazivane, što je umanjilo prihode u budžetu Srbije.